Moram te upoznat s jednim dečkima. Šta je, si toliko Vidi u slapa? tom, molim. Ćao, Tomi! O, Majo, kraljica moja! Evo O, hvala puno, gde si, Tomi? Ma nisam ti ja Tomi, ja sam ti od Tomija, brat, evo. Ovo je Tomija, ovo je Tomija. Ćao, Tomi, kako je? Vidi Tomija. Lepa moja, kako si mi? Super, hvala, kako se vidi, šta radi? Brava mačka, Hvala Ti u puno. Zadruzi 3. Šta ćemo tu? Hoćemo dodat nekog, ljubi vas, brat. Vidi je, Tomi, šta kažeš, da smo bili super unutra u Zadru? Super se Tomi, Da nas je pratio, Lemurijada je neuništiva, znaš ti to? Znamo. Ali stvarno ste bili... Tako da svi znaju. Da. I oni su isto, Lemurčine su to. Kako si mi inače, Maja? Pa, na svakih sat vremena drugačije, iskreno. Aha, pa je istina. Kak ljubav stoji? Ne daj Bože, brate moj, nikome da je ko njoj u glavi. Njoj su ti kad susjedi navrnu u glavu. Maja, kako stoji ljubav kod tebe? Stoji ko jedinica. Ne, ajde, odgovori mi na pitanje, Maja. Teško je. No. Hoćete ovu Saru neku da dodamo? Ja imam samo nju za dobro. Sad ćemo da vidimo, čekaj samo da vidim koliko. Ne znam ni ko je to. Samo mi Maja, kraljica Evo si, Huda, evo Huda. Maja, kraljica si stvarno, ipak ćemo Ne Hudu mogu da dodamo verovati da si Saru. tu. Baš mi je drago. Odbijeno mi je, sam, Maja. hvala puno. Neće Neće Huda tužan je, nema sad sam ga Hoćemo Akija. Nema veze, samo bilo koga bacite. Je li, Filipe? Daj ubaci koga bilo. Maja, zaprati nas, Maja. Maja, zaprati me, zaprati. Samo da vidim što se ovo dešava. Što neće Top Huda da izgledaš, Maja. Čuj, Maja, šta ti Hvala kažem. puno. Top izgledaš, top. Hvala I od ljudi mene. puno. I jesi u Hrvatski ili... Ne. Samo da vidimo da ćete nas prihvati. Čuj šta te pita. Jesi u Hrvatski, Maja, ili... U Beogradu. Pozdrav za Beograda. Pozdrav za Beograda. I za kralja Filipa. Bez zajbancije. A Filip Pa je ništa specijalno, onako. A tu, kako je da znam? Kako je tu? Pa isto super. U Podravini. A neće da nas prihvati niko. Aj vidite koga, Filipe, vidi koga imaš. Imam... Tomi je legenda, znači kažeš, najjači smo bili, a Tomi? Tako je, super, ne mogu verovati da se naze, Tako? sede. Neka smo se ovako okupili, majke mi, evo imam osjećaj, čupi. Evo, kunema se, kao da smo se okupili, baš nam je... Maja, ko lutka si, Hvala puno. Šar, moraš čuvat si mačku svoju. Misliš, a? Ne, stvarno, ozbiljno ti je To je baš mačka, da vidiš kad ogrebe. Bomba ti je cura, Hvala ti, brate moj. Prekrasna je. I držu. Je, šta nemoj samo previše hvaliti. Ja, ne, slatka ti je ko bombon. Ma joj, čudo, brate, čudo, vjerujem. Ne, on misli sad da treba, ozbiljno, od srca ti to ja kao. Hvala malo na leđa da vidiš kako je. Tomi je najjači legenda. Vidiš, Filipe, postoje ljudi koji nas vole. Ja, pa volimo vas. Pa pišu ljudi ti u svašta. Ja sam zadrugu, ne sam prepustio. Ja moram ovi gospodin ubacit, pa sad šta god, ako nas napuši, napuši. Tako je. Pa nema veze, ako pobedi. Tamo nam još ova fali. A to je samo igranje ljudi. Slušaj, ti treba. Neće nešto da me prihvati Pa nije. dobro, ako neće sad. Da je jedna baba, ali legenda. Ajde, kako će mi? Nema veze. Pa dobro, onda ide ako ćete i pozoviti. Ne znam koga, ja nemam nikoga, znaš. Mislim... Ništa ljudi, znate kako ćemo mi, ovako ćemo mi. Stani, pa daj, nije fora, Filipe. A jebi ga, šta koga... Treba četvrti, veruj mi, treba četvrti, daj nekog, bilo koga. Nekog, ne znam, razumiješ. Nema, evo, nemam koga... Šta Aki, evo ja ću probam Aki ako hoće, ne znam šta neće, brate. Daj pusti CD-a jednoga. Za kog? Pa za njih dva, za te mlade parove. Ma ništa, igramo u troje, ajde. Stani da vidim ko... Ajde. Ali nije fora je da I Andi, ljudi, imate li vas dvojica Tomi i Andija da ubacite? Nas.
Neće igrat. Ajde igramo sad ovako, tako je kako je. Može. Gdje si Ćao, Sani? ćao. Može. Neko duš. Ona je dišala. Ajde igramo ovako. Bolja je tro. Ajde. Bojite se to. No, još bolje da smo trojici. Tapkom ljudi svi šeru. Ljudi tapkamo šerujem. Tapkajte, šerujte, zapratite ovo. Smutajte me, ja ću staviti jednu malu muziku. A i mi stavljamo isto. Može reći. Može jedna za Maju. Maja, može jedna za tebe posebno. To, ajde, može. Neka je kuka prava. Anči! Tapkom svi šeru. Tapkom ljudi životom. Evo Filipa. Maja, to je za tebe. O, jel da? Dobro je. Spi, ljudi svi zajedno. Podijelite da live. Što nas... Kika, daj pesmu, Kika. Zna, gdje si, jer mi, ljudi puta dva. Ajmo ljudi, tapkajte, šerujte. Evo, Kika, slušaj ovo. On najviše voli. 200 poena, ljudi, 200 poena. Svi zajedno. Ne, Maja, koga voliš? Ide savjeti. 200 poena, ljudi, evo, speed, najbi. Mama TikToka pozdrav. Ljudi, speed. Kuku. Makice, bravo, ljudi, ajmo svi zajedno, šta je ovo? Ajmo ljudi, ajmo ljudi. Majko, sve pa ljudi. Idemo ljudi. Bravo, Kika. Kika, love you. Bravo, ljudi. Pozdrav, gdje si, Kristijane? Svi zajedno. Jel imamo rukavicu? Rukavicu. Makice. Ako ima, bacite. Ako nema ništa. Hvala, Makice, puno. Jaš. Bravo, Jaš. Dani, bravo. Anči. Kika. Bravo, ljudi, malo smo zakasnili, nema veze. Srce svi za kraljicu Kiku, Anči. Jaš, bravo. Bravo, žene moje. Kika, love you. Anči, bravo. Jel imamo rukavicu? Na 30. Hvala puno. Svi krune za Kiku. Hvala, Anči, ljubavi, svi srca. Jaš, Makice, bravo, ljudi. Hvala vam puno svima. Ide rukavica na 30, onda bez ruža. Bravo, žene moje, bravo, ljudi. Rukavica na 30, bez ruža, rukavica na 30. Znate šta je? Nekima je lakše metar u guzicu ugurat nego milimetar. Sad, puta put, svi zajedno. Džaba priče, zviždite i dalje s tribina, pričate svoje priče. Bravo, ljudi, svi zajedno. Bravo, Anči. Sraus, hvala puno, gdje si? Svi zajedno. Sraus, bravo, Anči. Love you, Sraus. Anči, bravo, ljudi, Kika, kraljica. Svi krune, bravo. To. Svi krune dole, da vidimo da li imamo rukavicu. Imamo čekić. Anči, ljubavi, hvala ti puno. Svi krune za Kiku moju, svi krune, Sraus. Bravo. Ljudi, hvala svima od srca. Hvala svima od srca. Tomi, brate, zovem te kasnije, otiću s njom da odigram 1-1 pa vas zovem kasnije. Može. Tomi! Možete sve. Pa vas zovem kasnije, ljubim. Ćao, vidimo se. Ajo, drago mi je da si se javila. Hvala puno, ćao. Pozdrav. Ili u zadruzi, reci mi. Da, super. Čekaj, jesmo... To. Reci mi, jesmo ovako najlepši par, jel jesmo? Tako je. Svaka čast, neka, ma divote jedna, manja. Super sebi, ne stvarno, ali super. Hvala. Ma svi kažu da smo i unutra bili fenomen. Maja, baš mi se sviđaš, Maja. Sviđa mi se tvoj karakter i to sve. Super si. Sve. Hvala puno. Malo si zvrkasta. Sad je super. Takva budi, Maja. Takva ostani, Maja. Kakva jesi. Budi svoja. To, pa to je najbitnije, mora da budu svoja. Ne daj se zajebavat, Maja. Tako je, to. Sraus, hvala ti puno, Ana, Kika. A Filip je car. Ma da. Kralj i kraljica. Kraljevi moji. Tako je, kralj i kraljica. Može.
ti si vidi. Vi ćete se još hvalit pol ure. Može. Ajde, igrajte. Ajde, čao. Ajde, čao. Ćao. Ćao, go. Evo ti to mi je. Vidimo se, Tomi. Molim. Vidimo se, pozdravljamo vas. Ajde. Ćao.